Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Danas govorimo o onom što svi vrlo dobro znamo. Dragan Džajić, treća zvezdina zvezda, neverovatno je voljen i popularan u Srbiji i dan danas. Tako je i širom Evrope, a upravo u to uverit ćemo se u razgovoru sa našom zvezdom, sa gospodinom Džajićem, koji će govoriti o tome kako se proveo u Bastiji i šta je sve doživeo i na koji način je saznao da ga i dan danas i tamo pamte po lepom i naravno vole podjednako kao i u Srbiji. S obzirom na izuzetno dubog trag koji ste ostavili kako u domaćem, tako i u fudbalu u Francuskoj, imali ste priliku da doživite jedan fantastičan doček i lepo druženje. Možete li eto pre svega da nam prepričate kako je to za vas izgledalo? Pa, ja sam dobio poziv iz kluba, odnosno preko mog velikog prijatelja, hotelijera, i pitali su me da li bi mogao da dođem da izvedem početni udarac, obzirom da je Bastija ove godine ušla u drugu ligu. Ne znam koliko ljubitelji fudbala znaju ovde u Srbiji da su oni bili prebačeni u petu ligu zbog razno raznih okolnosti. Ja ne znam tačno sad šta je to bilo. I ja sam rekao da, i bila su dva termina, 8. august i sada ovaj sad koji je to bio 26. I ja sam rekao dobro, mogu 26. I otišao sam tamo i nisam očekivao zaista da će to sve tako da bude. Pre svega, oduševljen sam sa stadionom. To je nov stadion, velelepni stadion koji je izgrađen za 20.000 gledalaca. Zatim, organizacija na stadionu je izuzetna. Razgovarao sam sa predsednikom njihovim i on je mlad čovek koji mene sigurno ne pamti kao igrača, ali verovatno iz nekih priča. Tako da je bio vrlo ljubazan. Prvo sam otišao u njihov klub i potpisivao sam majice sa svojim likom. Zatim suvenire koje su mi donosili fanovi Bastije. I znao sam naravno da ću da izvedem početni udarac. Zatim sam pred početak utakmice na 5 minuta obukao sam njihov dres, to su oni tražili. Izašao sam na centar, izveo sam početni udarac i naravno bio je zaista veliki aplauz. I kao što su kod nas delije na severu, tako oni imaju svoj fan na jednoj isto severnoj tribini stadiona. I sve je to u redu. I aplauz i ovo, međutim, dirnulo me kad sam pročitao jednu njihovu parolu koju su iznali i to na srpskom jeziku i to ćirilicom. To ne mogu nikad zaboraviti. Otprilike, ne otprilike, nego glasi ovako: u Srbiji se legenda, a kod nas i lep, divan deo naše istorije. To je zaista moment koji ne mogu nikad zaboraviti. I vrlo sam im zahvalan i predsjedniku kluba koji me pozvao i rukovodstvu kluba s kojima sam se družio posle utakmice i naravno njihovim navijačima. Da li ste bili svesni kolika ste zvezda i sada tamo i koliko je lepo osjećaj videti sve te navijače? Ja inače volim Korziku i ranijih godina sam odlazio na letovanje tamo. Imam prijatelja i vidio sam i neke igrače. Sve ovo nisam u ovoj meri ovako očekivao, ali jednostavno, ja sam i ranije zavoleo Korziku. To je jedno fino mesto, lepo za odmor. A kažem vam da imam i veliki broj prijatelja, naročito tu gde sam ja odlazio kad su godišnji odmori u pitanju. Tako da mi je ovaj izlet veoma mio i veoma sam zadovoljan što je to tako se proteklo. I za kraj, možete li da nam otkrijete kakav je osjećaj ponovo biti u dresu na centru terena i izvesti udarac? Znate šta, ja bih voleo, ja sam u životu inače najviše volio od svega ovog što sam radio da budem fudbaler. Znači, najviše volim kad imam dres na leđima, ali naravno
ne mogu imati u 75 godina dres na leđima, ali dobro, to mi je jedna draga uspona, naravno, nema drugih kluba iz Zvezde i Basije gdje sam ja igrao. Ja se trudio da dam svoj maksimum. Koliki je, mislim da dovoljno govori ovaj poziv i ovo sve što sam doživio na Kožici.